Na jednoj od najstarijih i ujedno centralnoj beogradskoj opštini u narednom periodu planirana je rekonstrukcija osnovnih škola, ali i objekata predškolske ustanove. Koje to osnovne škole treba da se renoviraju? Šta je sve planirano da se radi tokom leta na opštini Savski Venac? Čućemo upravo od predsednice opštine Savski Venac, Irene Vujović. Ona je naša gošća. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. U našu emisiju. Evo, pre nego što počnemo da razgovaramo o tome šta se sve radi na vašoj opštini, volao bih da malo prokomentarišem i glavni odbor Srpske napredne stranke koji se nedavno desio. Kao neko ko je član predsedništva, čuli smo poruke predsednika Aleksandra Vučića. On je izašao sa jednim predlogom da se nekako mladi ljudi više uključe, da se pokaže, koji će moći da pokažu veću energiju, strast i ljubav prema svojoj zemlji. Kako ste vi procenili sve ono što smo čuli posle tog odbora? Upravo to, poruke predsednika su nedvosmislene, dakle da svaki od nas funkcionera mora da komunicira sa građanima, da imamo vrata svojih institucija uvek otvorena za njih, da se vidimo svakodnevno sa ljudima i trudimo da rešavamo njihove probleme, a isto tako i da prihvatamo sugestije i savete, naravno, i kritike. I neko kao član predsedništva, ko je član predsedništva, nemam nikad ništa protiv da se angažuju ljudi koji su mladi, koji su puni energije, koji prosto žele da svojim radom i entuzijazmom učine Srbiju još boljom i svakako da građanima izlazimo u susret. Jer, znate kako, nije politika bavljenje politikom i nije suština zaraditi 500 miliona evra kao što je to učinio Dragan Đilas, nego već upravo brinuti se o interesima građana. I svakome od nas je interes građana iznad svakog ličnog interesa i uvek radimo u tom duhu i mi u opštini i moji saradnici i ja radimo istim intenzitetom kao i 2016. kada smo izabrani da vodimo opštinu i čak možda i više zato što građani i više očekuju kada ste tu već 3 godine. Evo, ja sam i juče imala priliku da razgovaram sa 30 građana u jednom delu Savskog Venca, dakle, u kraju želela sam da se vidim sa njima, prošetali smo, moji saradnici i ja, do njih i videli šta je to što možemo još dodatno da uradimo kako bi centar grada i prosto njihova mesna zajednica izgledala još bolje i lepše. I ono što jeste negde karakteristično za vas kao predsednicu opštine jeste upravo ta komunikacija sa građanima i to nam često govore, imamo mi stalno i pisma koje nam šalju, dakle, uvek ste u nekom smislu dostupni svojim građanima i negde pretpostavljam da vam to i jeste način kako da unapredite svoj rad, s obzirom na to da onda imate priliku da čujete šta je to što građane muči. Jeste, kako da ne, i mnogo je jednostavnije kada čujete koje su to konkretne potrebe građana. Naravno da mi svi imamo naše planove i programe koji su u saradnji sa gradom Beogradom i sve ono što je potrebno da se uradi na našoj opštini, ali mnoge stvari upravo i radimo na osnovu sugestija građana i mislim da je to jedan od najboljih načina, svakako je tako obostrano zadovoljstvo. A i verujem da i građanima znači da imaju priliku da porazgovaraju sa predsednikom svoje opštine. Dakle, to i jeste nešto što se možda i promenilo u odnosu na neko ranije vreme, da prosto su funkcioneri postali dostupni građanima. Pa jeste, a trudimo se da to budemo u još većoj meri. E, ono što bih takođe volila da prokomentarišemo jeste da je delegacija Srpske napredne stranke boravila u višednevnoj studijskoj poseti Kini na poziv Centralnog komiteta Komunističke partije Kine. Koja je bila suština ove posete? Pretpostavljam unapređenje međupartijske saradnje. Svakako unapređenje međupartijske saradnje i mogu reći da je to bilo jedno životno iskustvo i čast mi je bila što sam bila član delegacije Srpske napredne stranke. Moram samo da istaknem da je to predsednički projekat, dakle upravo ta poseta, dogovor između dva predsednika, našeg predsednika Aleksandra Vučića i kineskog Xi Jinpinga, kada su se poslednji put susreli u aprilu u poseti Kini, kada je naš predsednik bio u poseti. I svakako smo imali priliku da razgovaramo o tome kako dalje unaprediti našu međupartijsku saradnju, što je od izuzetnog značaja za sve nas. Takođe su oni bili veoma prema nama otvoreni. Dakle, pokazali su nam modele, otvorili svoja vrata da vidimo kako je uređenje od centralnog do lokalnog nivoa partije. Takođe smo imali priliku da učestvujemo na forumu vezano za međunarodnu saradnju u okviru inicijative Pojas i put i naš šef delegacije, gospodin Marko Đurić, je učestvovao
učestvovao i na održao govor i na otvaranju tog foruma koji je izazvao velike i simpatije i skrenuo pažnju. A isto tako moram da istaknem da smo mi jedina stranka, dakle Srpska napredna stranka je jedina koja je učestvovala na sva tri panela politička u okviru čitavog foruma i ja sam bila učesnik jednog od tih panela i svakako i na taj način su nam ukazali veliku čast i poštovanje prema Srpskoj naprednoj stranci. Mi ćemo se truditi da unapredimo tu saradnju još više, svakako je to put da se neguje i tradicionalno prijateljstvo između naše dve zemlje, a isto tako i da vidimo modele koje su oni iskoristili pre svega za suzbijanje siromaštva, zatim za ubrzani ekonomski razvoj, svakako je Kina lider u svetu i naravno sve to zahvaljujući našem predsedniku koji je podigao međunarodni ugled i Srbije u svetu, a isto tako i međupartijsku saradnju koju ćemo gajiti jer je to velika šansa za nas, a isto tako nas i oni doživljavaju kao ravnopravne partnere i dogovoreni su konkretno konkretni koraci za dalji rad. Dugo ste u politici, iako ste mladi, pretpostavljam da kada imate ovakve iskustva da čujete i vodeće stranke najvećih zemalja sveta, pretpostavljam da vam to mnogo znači za vaš dalji rad. Kako da ne, kao što sam rekla s početka, to je životno iskustvo i naravno da ću se truditi da primenim, jer to je i bio cilj. Bilo je 15 ljudi u delegaciji, ljudi koji se bave strankom, ljudi koji vode odbore sa mnogo ljudi i svakako ću se truditi da primenim neke od modela, jer fascinantno je koliko komunistička partija Kine, pored sve svoje snage i jačine, se bavi svakodnevno građanima, dakle, na svim nivoima. I to je ono čemu i mi težimo. I kad smo kod građana, evo ono, što sam najavila na samom početku, jeste to da se tokom letnjeg raspusta planira renoviranje osnovnih škola i predškolskih ustanova na opštini Savski Venac. Koje su to škole? Jeste, pa znate kako, mi se trudimo iz godine u godinu da kroz tekuće održavanje upravo sve ono što je u našoj nadležnosti uredimo. Imamo i dobru saradnju sa osnovnim školama. Dakle, ono što će se raditi jeste, pre svega u školi Stefa Nemanja će se renovirati kompletno 8 učionica, jedan kabinet. Ja moram samo da kažem da vezano za školu Stefa Nemanja je u prethodnom periodu bilo različitih špekulacija kada je u pitanju grejanje. Mi smo ono što smo i obećali, a to je da će se škola priključiti na gas. Mi smo to i ispunili, pored toga što su mnogi pričali da će se prodati škola, da će na tom mestu ne znam šta da se sazida i ostalo. To su naravno sve bile neistine i važno je da i pored toga mi stalno ulažemo u tu osnovnu školu koja se nalazi na Senjaku. Takođe u osnovnoj školi Isidora Sekulić, gde je prošle godine rađena i sala za fizičko i još neke učionice. Ove godine radimo krov iznad sale za fizičko. Dakle, u osnovnoj školi Stefan i Dečanski radimo čitavu salu za fizkulturu, isto tako u školi Anton Skala i u svim osnovnim školama. Kada pominjemo predškolsku ustanovu, u 6 vrtića ćemo raditi sanaciju krovova, menjanje prozora, molerske radove, negde i kanalizacione mreže, tako da sve ono što je potrebno u dogovoru sa direktorima, naravno i sa roditeljima koji imaju konstruktivne predloge, sa kojima se takođe sastajemo, ćemo upravo to raditi i uložiti. Ali leto jeste pravo vreme da se takve stvari rade kada je raspust. Ono što takođe je postalo praksa na vašoj opštini jeste ekopatrola. Hoćemo da objasnimo? Jeste, naravno. Ekopatrola je nešto što je dalo izuzetne rezultate. Bili smo svi možda malo skeptični 2017. godine, ali iz godine u godinu sve više ljudi ima poverenje u ekopatrolu, komunicira sa našim odeljenjem koje je nadležno za ekopatrolu i mogu reći da od početka ove godine 30 površina uređeno i Ekopatrola je fantastičan projekat koji upravo uređuje komunalni nered, ako ga ima da se tako izrazim, dakle urbane džepove, mini deponije, održava parkove koji su opštinski i svakako zajedno sa građanima čini opštinu urednijom i lepšom. I ono što, evo za sam kraj bih volio da pomenemo, jeste Enter festival. Pretpostavljam da ste jako ponosni na ovaj festival koji ove godine će imati za
zaista vrlo dobre i poznate učesnike. Jeste, ovo je izuzetna prilika da najavim Mental Festival. Prošle godine Mental Festival u Topčiderskom parku posetilo preko 35.000 ljudi. Nadamo se ove godine još većem broju. Ove godine opština Savski Venac u saradnji sa CBF-om organizuje festival. Dakle, 27. 28. i 29. juni u Topčiderskom parku. Ono što je važno da je ulaz besplatan, a bit će izvođači poznati, ja sad ću se truditi da nabrojim barem neke, to su Sonik, Aleksandra Sten, Mobi, Cobi i ostali poznati javnosti već izvođači, i pozivam ljude da nam se priključe, jer svakako će biti kvalitetna i muzika i lepo provedeno vreme. Samo da nam bude lepo vreme i ja verujem da će taj broj od 35.000 biti mnogo veći ove godine. Hvala vam najlepše što ste bili gost naše emisije. Sa nama je bila Irena Vujović, predsednica opštine Savski Venac. Ovo je ujedno kraj svitanja. Hvala vama što ste uz nas svako rano jutro. Prijetan dan.